Vraćamo se našim crnogorskim igrama bez granica. Neverovatni su. Dakle, ono što sam i predviđao i govorio da dakle neće biti nikakvog smiravanja niti nekog dobra sa ovom vladom. A i u crkvenim poslovima jako loše se sve to odvija. Zbog toga što je crkva dala podršku dole toj vladi, tako da imamo ovo što danas imamo. Ove, dakle, igre bez granica. Oni koji su moje godište sećaju se tih natjecanja. Mitropolit Joanikije je dobro rekao, govorio je o nekoj crvenoj aždaji, komunistička crvena aždaja sa posljednjim zločinačkim trzajima, i govorio je da su sve što su ovi gradili ovih decenija od rata pa na ovamo, mislim na drugi svjetski rat, to su gradili na bratskom krvoproliću. I to je potpuno tačno. Mada ostaje nejasno sada zašto on daje podršku i poziva da se glasaju oni koji su u stvari vratili Mila sa respiratora. Dakle, Milo Đukanović je bio na respiratoru, očekivalo se da će da izdahne, on je bar jedan od tih nekih bitnih lidera te crvene aždaje, jer setimo se da je on sam govorio o tome da će uzeti da pušku u ruke zajedno sa svojim partizanima i braniti tekovine te revolucije. E dakle, njega su skinuli sa respiratora upravo Krivokapić i Bečić. I šta se sada desilo? Desio se jedan jako simpatičan obrt gdje će Joanikije da postane Titov pionir, da bude pozvan na priredbu, gdje vidimo sada sve ove sa crvenim aramicama, još kapice da su stavili, pa ajmo Severna Koreja ili nešto slično, neki scenario drugi. Dakle, imali smo jednu horor predstavu, obeležio 13. jula, gdje se pokazalo u stvari da samo jedna strana bila antifašistička, da su to crvene ovi komunisti i tome slično, i da su oni u stvari podigli taj narod. E, i time se pravi i dalje, osnažuje, ne znam kako da se izrazim, ta podela u narodu. A ti onda uzmeš i preporučuješ da ljudi glasaju za Zdravka Krivokapića i za Aleksu Bečića. Mislim, to je meni van pameti, ali šta da radimo. Dok ove druge, koji su pobedili demokratski na izborima, ne želiš da vidiš u vladi, da se ne bismo kao zamerali svetu zbog njih. Poslušajmo jedan isečak iz te predstave. Visoka je planina, nebo iznad nje, a na nebu si visoko, gleda na mene. A na nebu si visoko, gleda na mene. Duboka je sutjeska, kanjon iznad nje, na kanjon. Oh,
postoji nešto što se zove ustati u znak protesta i napustiti prostoriju u kome se pokazuje sadržaj, odvija sadržaj koji vama zaista ne godi. Međutim, mi smo videli ovde mitropolita da on na kraju i aplaudira tamo zajedno sa Zdravkom i celom tom belom kompanijom. I na taj način, nebitno da li je u tom momentu ili sledećem petom, desetom aplaudirao, daje podršku celoj toj skaradnoj predstavi. I ovome što se želi poručiti. A to je poruka da vi, brale, iz komunizma nikada nećete izaći. Dalje, mi vidimo da se i ova komedija oko potpisivanja temeljnog ugovora nastavlja. To postaje jako degutantno. Za svakoga koji ima zrno pameti, potpuno je jasno, ono o čemu sam ja govorio odavno, da se temeljni ugovor neće potpisati sa Zdravkom Krivokapićem, jer jednostavno on u ovoj koaliciji, mada i on sam ne želi to, nego sledi jednu određenu agendu i to je jako dobro sledi. Tako da je uzeo i napisao, verovatno uz podršku Gojka Perovića, koji mu je savjetnik, napisao jednu ponudu, neku novu verziju temeljnog ugovora, koju je poslao u Beograd, u Patrijaršiju, da bi skinuo, to je sada ta podmukla igra, zašto ja zovem tog čoveka ljigavcem, jer nema druge reči dostojnije koja bi opisala njegov karakter nego ljigavac. Dakle, da bi skinuo odgovornost sa sebe, jer daje vam nemoguću ponudu, kao što smo mi imali Dejtonsku ili ne znam kakve ponude sve, pa su nam objavljivali ratove posle toga. E tako sada i Zdravko Krivokapić daje nešto što za šta u startu zna da neće moći biti potpisano. To je, ja detalje ne želim da iznosim, ali je ovo glavna priča. I sada bih voleo, recimo, da mi čuveni Gojko Perović sa pun optimizma koji kaže, ili recimo Vladika Metodije koji je primio Zdravka Krivokapića, jer Joannik je već, ja mislim da na sam pomen Zdravka dobija ospice. Dakle, da ih pitam, i Gojka Perovića i Vladiku Metodija, dobro, pa gdje vam je taj ugovor? Zašto ga još nemate? Kao bit će jednog lepog dana? Kada? I pod kojim uslovima? Ništa, mi ćemo čekati strpljivo pad ove antisrpske proustaške vlade, jer ovo nije ništa drugo nego tog tipa, kao što je rekao i patrijarh pokojni Irinej, za režim Mila Đukanovića. To je ista stvar. Mi nemamo ništa različito u tom njihovom pristupu. Bazične ideje su identične. Iz prostog razloga što se ništa ne menja. I imamo antidemokratski režim na sceni. Evo imamo ovu Vanju, sada jedna parentezi, zagrada, digresija. Vanju Ćalovićka, žena lepo se prodala, udomila sad je ušla, pristala da sarađuje sa ovom vladom i tako dalje, pošto je to kao demokratska vlada, a da joj postavite jedno banalno pitanje, pa dobro ženo, reci mi ti, molim te, u kojoj to državi, osim Zanzibara, Čada ili tako nešto, oni koji su pobedili na izborima, narod im dao svoj glas, ne mogu da budu u vladi samoj. Gde to postoji? I naravno, Ćalović će biti pune reči, ne znam, demokratije ovog onoga. A satanizovaće uredno, kao što smo mi bili satanizovani u ovom poslednjem, u ovim poslednjim ratovima, to tako valja nazvati, na zapadu. Znači, bad guys, to su samo Srbi. Ne postoji neko drugi. E tako i Ćalovićka sada je proglasila za bad guys ove iz Demokratskog fronta. Nema nikakvog smisla. I pokazalo se da je ona samo jedna od onih koje je sam Milo, odnosno njegov režim, instalirao da bi se glumila kao neka demokratija ili ne znam šta, neke slobode koje postoje tamo. A na kraju kada vidimo, mi vidimo da niko od onih na koje ona i ukazivala ili ne znam šta,
Niko od njih nije odgovarao, ni za šta. Niko nije uhapšen. Jedna jedina osoba. Vidim da neki kao i žale mitropolita Ioannikija i kažu kako to da mu nameste da je postao Titov pionir i ostalo. Međutim, ja ga tu ne žalim. Razlog je dosta jednostavan, zato što i on igra neke svoje igre, misleći da je inteligentnije verovatno od nekih. I on koji dakle daje podršku ovom režimu, ne može sada da se žali na taj isti režim. Zato je on i ostao tu. Evo, vidimo i takođe njegove poteze, gde sam ja preporučivao bio da se Gojko Perović pošalje u Kurilo ili tamo neko drugo mesto, on biva kažnjen time što ga šalje u Podgoricu. Ali da ne bi previše bo oči samom sinodu Srpske pravoslavne crkve, on je uzeo i Perovića nije postavio u hram, nego ga je odredio za crkvu Svetog Đorđa, koja je jedna manja crkvica tamo, ovi koji su u Podgorici to znaju gde je. I takođe je nagradio i druge ove sa Cetinja, dao je, znači svaki od njih mogao da odabere gde će da pođe. To mi koji znamo šta je crkva i kako funkcioniše taj mehanizam, znamo da nije to baš uvek po tvojim željama, kako ti se ćefne, jer postoji i prekomanda. E, ali prekomanda da te neko pošalje, recimo, ne znam, iz, ajde da, sada Kragujevca, na Manhattan i dati $20,000 platu, to uopšte nije loša prekomanda. E, tako ćemo razumeti i ovo što je Ioannikija uradio. Ali dokle će to tako da radi, dokle će da provocira i same članove sinoda, pa i ceo sabor Srpske crkve, to ne znamo. Ampak, mitropolit Ioannikije je dobro znao da protestuje protiv dodele ordena, recimo, Aleksandru Vučiću, pa da ne bude na toj dodeli, ali sada nije znao da ustane i da napusti salu i svoje društvo, Krivokapića i Bečića, nego je ostao do kraja same predstave. Kao što je, dakle, uporan i u tome da nagrađuje Gojka Perovića za svoje ove njegove akcije. Toliko u ovom javljanju, budite mi svi zdravi i veseli, upišite se na kanal, zapratite i do sledećeg čujenja. Ćao, čao!